kada je gostao Željko u sceniranju kod nas na televiziji i ja sam mu priznala da kao mala sam bila zaljubljena u njega. Nemoj, i slušala. To sam javno rekla. Noge su bile Karleu sa sve kolene. Upravo to sam htjela da kažem. Jelena, kar ne znam da li Željko to zna, zna taj to, podatak. Željko je to ignorisao. Ti rekao da ja neću to da pričam šta sve znam. Da, ali evo, ja te molim ekskluzivno da otkriš. Ono što vi znate, vi pričajte. Ja ću nešto da poričam, nešto. Evo, da, nešto što ja želim. Tako da, je, da, da. Ali eto, da je Jelena Karleuša tako je toliko volala i poštovala njegov rad, posebno kad je bila tako malena. Ma da ti kažem, nije to bilo poštovanje rada, ona je sekla vene ili se dopadao Željko. Ja ću da ti kažem iz prve ruke, jeste Željko imao hitove i volili smo svi njegove pesme, ali znam da je zaista bila, da joj se dopadao Željko, ali ništa to, mislim da je ona to i rekla negde Željko. Ma da bome, platonski je bilo, ništa to nije moglo. To ćemo sad, posle ćemo da utvrdimo šta je. E, dobro, to je na vama da istražite.